nadodu, svim ne idi, ne idi, svom snagom me zagrli, zagrli i pazi, ne daj da nas vreme pregazi. Jako smo srećne što možemo da predstavimo i svoj novi album, ali i početak turneje i naš 15. rođendan. Krećemo sa Beogradom, 8. marta MTS Dvorana, idemo u Makedoniju, Bosnu, 2. aprila je Zagreb. Novi Sad smo ostavili za kraj. Tako da Novosađani specijalno se pripremamo za to. Već jedan deo albuma je izašao i publika već upoznata. Zna naše pesme, recimo Tamburaši, Panonsku mornaru, Neka, neka, Gori moje duša, duša. Tako da sad prezentujemo drugi deo. Malo smo potpunili zvuk. Mahir Sare Hođić je producent ovog drugog dela albuma, a prvog dela albuma je Vojislav Aralica. Tako da smo malo možda modernizovali zvuk, malo smo ga onako napravili više svetskim, a ostali su opet stare frajle gde se čuje Vojvodina i Čardaš, ono što čemu smo prepoznatljive. I za uvek ti si tu, i u dobru i u zlu. Prijatelj je negde možda pesma stvarno gde se svi pronalaze i gde smo mi otpevali sa prijateljima iz regiona. Sergej Četković, Sanja Doleža, Ladi Šoše, Luka Basi iz Slovenije i Lozano iz Makedonije. A upravo kroz ovu pesmu smo mi pokazale da smo malo onako ujedinile ceo ovaj naš region i sve umetnike koji nastupaju i koji se bore za tu dobru muziku da ona opstane.